Gospodine Jovanoviću, šta mislite zbog čega je Kamala Harris izabrala upravo Tima Walza za svog potpredsednika? Znači, imali smo prilike u ovom videu da vidimo šta je on uradio. Da li sve ono što je uradio u Minnesota on može da prenese na ostale američke države? Da li je to realno očekivati? Bolji socijalni uslovi, oni obroci u školu. Mislim, ima tu sad i drugih stvari. On je u Minnesota legalizovao marihuanu. Ja bih rekao samo da se nadovežem na temu sama Kamala. Aha, na prethodnom izlaganju, izvolite. Od toga zapravo i polazimo i u tom izboru. Ona je karakteristično da je ona bila u senci ovog Bajdena. U dubokoj senci Bajdena. Prosto jedva da se znalo za nju dok je nisu izbacili za kandidata. Jedva, kako da kažem, nije to baš tako, ali ostali potpredsednici su bili mnogo aktivniji, ako se sećamo nekih ranijih vremena i ranijih potpredsednika. Znači, biti u senci, a neki kažu, Trump naravno, ali neki drugi, da je Biden najslabiji i najlošiji predsednik u istoriji Amerike.